Dragi moji maleni drugari, legendice male, kao i roditelji, tetke, strine, komšije i svi koji čuvate malu decu, evo jedne pesme za vas. Devojčica Đeđa. Pa ćete vi šta ona, ja sam nju upoznao, ona mala bila bre, mala, ovako bila mala. Ja to vidim nešto mi šeta po dlanu, ja mislim u Bamara, ono Đeđe, pazi. A pazi šta on radi u šumi. Bio ja pre neki dan. Pazi ovu priču. Pričao sam ovom onom, Đeđa leti avionom. Verovao nisam kozi. Tvrdi koza, Đeđa vozi. Ma gde ona kad je dete? Poznato je da ne lete deca. I to njene dobi. Smejao se ja u sobi. Smejao se svima njima što tvrdiše da to štima. A potvrdi Zeka drag da je Đeđa pravi vrag. Pazi, niko ne zna otkud ona. U toj šumi znade slona. Gde je vatra, tu je dim. Njoj je lemur pobratim. Pomera se meni Njoj je medved mrki kum. Popio sam litar vina kad sam čuo da je strina. Ne verujem svom uvetu, prevrćem se u krevetu, da je strina maloj Đeđi vuk planinski veliki smeđi. Ima ona pobratima i to ona priča svima. Pobratim joj pravi car, beo, ruski, ljuti tigar. Pričale mi mlade mole da je Đeđa kod Ajkule bar 3 slave proslavila, hobotnica DJ bila. Nisam sebi doći mogao, šta to čujem, dragi Bogo. Njoj je deda stari starac, a u stvari vanzemaljac sa planete Lilitupu gde svi jedu vruću supu. I imaju velike uši iz kojih se dimčić puši. Što to pričaš, drago dete, da je deda sa planete Lilitupu da se zove? Gde se bele krave tove sa surlama kao slon, krava jede čist bonbon i zbog toga ja bih rekao krava daje slatko mleko. Tada videh jadan, bled, tele liže sladoled. I tu shvatih s puno sjaja, njenoj mašti nema kraja. Volim vas Čekandra. A što me čudno gleda, sin? Što tata ima rajv? Pa nije tata mama budalo jedna. Pa nije, nego tata snima nešto pa pušta kosu pa da ga ne svrbi pa stavio mami rajv. Ma ne je ništa. Pa sine, vidi da ti kažem. Ti kad porasteš, ti ćeš da srećeš mnoge različitosti, razumeš? Diverzitet različitosti je ogroman, sine, u životu, znaš. Ti ćeš da srećeš, sine, i tete sa bradom, i čike, razne, imaju čika sika. Onda recimo tako, onda recimo ima i ljudi koji se osjećaju da nisu ni jedno ni drugo, nego su treće, oni su ono, ni ovo ni ono, nego ono. Znači to, onda sine vidjet ćeš da smo i mi na Balkanu zemlje trećeg sveta i mi smo za ove velike zemlje isto ono. Isto smo treći, ono smo, nismo ni ovo ni ono. Tako da, sine, sve to, znaš, ti budi sa svima dobar, svakog ti poštuj sve. Eto, i ja ti preporučujem, kad se budeš nekog, ako budeš nekog zvao, danas se svi vređaju, ti kaži, nemoj reći ni ovo, ne kaži, neko će ti se javiti, kogod da se javi, ti dobar dan. Jednom davno, pre 100 leta, luda baba šumom šeta. Bere neke čudne travke zamršene, piše stavke. Po stenama crta slova, veštica je starog kova. Dečak jedan babu prati, pokušava on da shvati. Šta to žena stara radi, trave vadi, cveće kadi. Baba peva bajalicu, mućka rukom travaricu. Mrkni, brkni, strkni, zvrkni, šturni, zurni, furni, purni, kljokni, šljokni, mljokni, bljokni, cuckaj, kljuckaj, džuckaj, muckaj, bulji, mulji, ljulji, kulji, bambalaj, tambalaj, ruji, bruji, tišti, šišti, pišti, češi, pleši, vampir svoju kesu dreši, a u kesi ime nosi, boj se njega, boj se kosi. Vidi dečak zla je kob, otvori se jedan grob, a iz groba kosti koža. Ja sam stari vampir Boža. Svi se meni baba boje, ne valjalo dete, ko je?
Baba odmah odgovara: elegantni Božidare iz vampirske loze, sinac za mnom ide, nozdre mi stare bride. Jaoj, bride, on se šunja, šumom lunja i ne uči samo kunja. Oj, gdje si, mali moj? Idi trči, beži kući, uči, ili ćeš biti glup ko noć, a ja ću ti opet doć. I tako se klinja prepo, da je knjigu odmah ščepo i učio mnogo, da bi doktor postat mogo. Zadovoljan Boža reče, od pameti ništa preče.